Vraćamo se mi na naš teren, na temu dana, dok se na unutrašnjem političkom planu zaista dešavaju mnoge stvari. One se nekako uvek reflektuju i nađu put do jedne tačke koja se može posmatrati i kao unutrašnja, ali i kao spoljnopolitička enigma. Reč je o Kosovu i Metohiji, ako gledamo iz unutrašnjeg, ili o Kosovu, ako ga gledamo iz tog spoljašnjeg ugla. Čemu je ono trenutno bliže? Koliko sve komplikovanija situacija u svetu koja se pogoršava iz dana u dan utiče na ceo ovaj paket neizvesnosti? To je moja tema za danas. Za našeg gosta, Dušan Janjić iz Foruma za etničke odnose je među nama. Dobar dan i dobro nam došli i hvala. Dobar. Hvala najlepše što ste ovde. I evo, dok gledamo gospodine Janjiću i dok čekamo vesti šta će to danas biti na ovoj još jednoj rundi pregovora u Briselu, šta je jače to da čujemo šta će biti ili to pitanje čemu to sve služi kada nemamo utisak da se pregovorima bilo šta rešava? Čuli smo, barem ja sam čuo i Bislimija i Petkovića i čuli ste dve različite interpretacije. Ponovo će se vidjeti 4. aprila. Interpretacija Bislimija je da prave pokušaj da napredu. Interpretacija očekivana od Petkovića je da Srbija radi sve i pregovaraće do sudnjeg dana, ali da Kosovo ne razume da treba da prihvati njihov stav. Dakle, evo, to je sad dobar uvod za ovo što ste vi najavili. Tu se vidi da svaka politika, sad govorimo o politici Srbije, koja nema jedan osnovni cilj i za unutrašnju i spoljnu politiku. Znači, to je politika bez strategije. To je vođenje države kao guske u magle. Takve politike upravo dovode i do problema. To je doba Miloševića, internacionalizacija jednog unutrašnjeg pitanja Kosova i, s druge strane, nisu sposobne da povežu unutrašnje političke ciljeve sa spoljnopolitičkim. Tako da ne širim teorije mnogo, ali mi se zbog toga i nalazimo u kosovskoj krizi. I ono je sad nama zaista ste u pravu. Sad se iskomplikovalo. Ono je, zahvaljujući tim decenijama te šovinističke, etnonacionalističke interpretacije Kosova, postalo mit. Kada nešto postane mit, to je jako korisno za političare, za mobilizaciju, skupljanje glasova, ali je to nerešivo. Mit nije u ovom svetu. Tako da mi smo videli na primjeru i Kurtija i Vučića koji igraju na tu mitološku stranu Kosova, da oni vrlo uspešno pobeđuju na lokalnim i drugim izborima, ali problem se naravno ne može ni rešiti. To je prvi. Drugi, ono što mogu da kažem, evo videli smo ovu vest iz Gaze koja je bila očekivana. Kao što je i očekivano da će se ova najnovija sada reakcija Putina koja treba da ide ka Ukrajinu, u stvari ka disciplinovanju, kako će on tu raditi, unutrašnjih neprijatelja i otvara mu centralno-azijski front, da ona vodi ka primirju. Zašto vam kažem? A naš predsjednik najavio svetski rat. Vodi politiku oko Kosova odbrane od nečeg što će doći, a neće ga biti. Na sreću po svet, na nesreću za prognoze predsjednika. Dakle, da završim uvod koji je dugo trajao. Ne, meni se sviđa vaš uvod. Pa znam, ali mora da stanemo. Redko ćete doći vi ovde i reći nam da su vaše razmišljanja optimistična po pitanju geopolitičkih dešavanja i svetskog rata. Nemam razloga, ja barem nemam razloga da branim zablude. To je Borko Stefanović da mi kaže, pa što i nas kritikuješ? Ma jeste mi prijatelj, ali loše radiš. Dakle, nije to sad da bi ja kažem da mogu i Vučića. Ali jednostavno, mi smo došli do tačke u kojoj moramo zamolimo rukovodstvo da prestane da srlja u građanski rat. Tome je tajna Kosova. Srlja u građanski rat? Pa naravno, ako vi sve vreme plašite narod. Ja sam imao priliku da gostujem na TV Tanjugu te večeri kad je predsjednik najavio tu meru šetanja naoružanih ljudi, izbije i ostalo. I rekao sam prvo da se nadam da neće to uraditi. Ako uradite, će ih sljedeći dan povući. Ne, oni i dalje šetaju. Znate, te njihove šetnje, pa da, te njihove šetnje kao u doba COVID-a. S jedne strane plaše, ljude s druge strane prave jedan otklon od vojske, od policije,
a mi živimo, nažalost, mi ne verujemo u policiji i vojsci zbog tih velike zloupotreba. To vam je, da završim, to na poznata priča o pastiru i vuku, koji kad god bi upao u problem, viče, došao vuk, spašavajte me. Zatrči se cijelo selo i napravi dođe vuk i pojede ovce. Ajde da se zadržimo baš na toj priči, bajci, upozorenju, kako god ga ko shvata. Kad vi pričate o guskama u magli, pa može da nam bude jasno otprilike šta rade Vučić i Kurti, pokušavajući da sačuvaju sebe, svoju vlast, što duže. Ali kako te naše guske u magli gleda međunarodna zajednica? I da li ih sagledavaju jasno? Ili, kako sam danas pročitala negde, ova dva aktera politička uspevaju da im zamagle pogled. Čuo sam taj interesantan intervju. Ali ovo je da kažem, kako nas gledaju? Oni gledaju nas kao guske u magli, nas građane, politički aktivne, ne Kurtija i Vučića. Njih gledaju kao momke za isporučivanje, delivering boy. I sada dođe u neke tačke, kao što je došlo sve vremena s Borisom Tadićem, kad se vidi da oni ništa ne mogu da isporučuju. Dobro, šta Kurti isporučuje? Hajde nam to objasnite. Da oni u toj magli prate jedan unutrašnji cilj. To je da imaju što više glasova i da pobeđuju. I to u krajnjoj liniji oni ne žive tu, ti facilitatori i ostali. Ta im igra i odgovara. Ali pod uslovom da im se isporučuje. Onog časa kad im se ne isporučuje, kada vi napravite bezbednostni marketing koji je počeo 2022. pa izgubio kontrolu, to je završilo s Banjskom, sa napadom na vojnike KFOR-a NATO-a, vi ste došli od tačke da se zapravo ugrozili kredibilitet NATO-a i Amerike kao jedinog branitelja mira posle Drugog svjetskog rata. Tako oni sebe vide. Došli do iste tačke do koje je došao Milošević. Ali, molim vas, samo mi recite ovo. Dakle, šta Kurti daje? Zato što mi vidimo da je on ukinuo dinar, skočila je Evropa, zemlje Kvinte su to oštro kritikovale. Gabriel Escobar kaže nije to u redu, pa i Francuska kad je prelazila na euro, to je trajalo 2 godine. I da li je tu se bilo šta promenilo? Nije. Danas vidimo pre koliko desetak dana desio se taj jedan manji ustupak. On kaže vratit će zemljište manastiru Dečani, ta neka 24 hektara, je li tako, zemlje i šume. E sada, da li tako mali gest može da poništi ove krupne stvari, ove krupne zalogaje koje on uzima? Ne, to tako deluje. I to je sad jedna perspektiva koja se raširila u javnosti u Srbiji i među Srbima, da Srbija samo gubi, da Kurti dobija, što je posticano i iz medija ovih pripadajući Vučiću, da je on neki Hanibal koji genijalno vodi politiku, nadmeće, ali Vučić je iz podsvesti odgovorio, rekao istinu. Kaže, mene su lagali. E, u tome je problem. Nisu to samo Kurti i ove. Tu su vam i facilitatori. Ako sebi može da dozvoli jedan Escobar, da s njim dogovara, a dogovarali su, to je sad objavljeno preko Bljenima Šalje na Kosevu, da su oni na početku 2023. kao predstavnici Queen Grupe rekli u ovoj godini ćete odgovoriti sve što treba, a 24. se mi bavimo sobom, isporučujte. Tu počne problem isporučivati. A čekajte, to je dogovoreno sa kim? Na početku, sa Kurtijem i sa Vučićem. Znači, dogovoreno sa obema stranama, to je bitno. Da, Vučić sada ne potvrđuje da jeste, ovaj u ime pregovaračkog tima rekao da jeste. E sad vidite, šta nama Vučić kaže? Nije fair da oni dobiju i tablice, i dinar, a mi nismo dobili zajednicu srpskih opština, a nama je rečeno, oni su trgovali. Ali čekajte, i nije fair. Ali zašto se to jednoj strani pušta, a drugoj ne pušta? Znate zašto? Zašto oni ne znaju šta pregovaraju. A stranci ne žive od... Pa Vučić... Šta on ima da trguje? Vidite, zajednica srpskih opština, da li je dobar ili nije loš koncept, ona je deo, ona se može rešiti samo autonomijom, samoupravljanjem i samo administriranjem srpske zajednice. Minimum ono smo mi dali u Srbiji drugim manjinama, nacionalnim savetom ili srpskim nacionalnom većem. Dakle, kad ti odstupiš od toga pa stvaraš propagandnu predstavu da je to i jeste jedino što je SNS smislio,
da je to kruna sve politike, si spreman čak i da daš neko de facto priznanje, onda će svi da igraju na to. Sa druge strane, Kurti je uleteo s jednom politikom reciprociteta, koja je u suštini u nemoći Evropske unije bio jedini odgovor Vučiću. Sećate se da je svako formiranje vlade na Kosovu počelo ucenjivanje srpske liste, zajednica opština ili štrajk za Trepču, barikade. I onda su oni pustili te igrače i uvukli su se nedovoljno kapaciteta. Ja sam tome pisao, imaju i Lajčak i Borel. Mi malo mistifikujemo njih. Prvo mi je nedovoljno kapaciteta da shvate osnovnu stvar. Nijedan pregovor, kao ni ovaj, zašto će ovaj zatišje uspeti? Govorite o zatišju Gazi? Sad na Gazi. A dobro. Zato što su mukotrpno, ali dobili jednu i drugu javnost. I Hamasovu i ovu obaveštavali ih. I mi morate imati javnost. Dobro, kod nas baš nije da ćemo mi čuti. Oni su uvek korektni prema pregovaračima sa naše strane u smislu da će oćutati ono što je rečeno na sastanku. Zašto to rade? Znate da nisu korektni ni prema sebi, ni prema nama. Ne mislim da su korektni prema ljudima i javnosti. Nisu korektni prema medijima i novinarima. Mi ćemo sve čuti sa kosovske strane. Uspešnog upravljanja krizom nema ako nemate javnost, koja je relativno obaveštena, ne mora zna sve detalje, koja je spremna da podrži rešenje. Dobro, ali vas onda pitam, zbog čega međunarodna javnost pristaje da ne komunicira sa srpskim narodom? Zašto je režim proksi? A zato što sad mi govorimo o Kvint grupi, gde su sve zemlje priznale Kosovo. Zašto bi oni respektovali više srpsku javnost od Vučića? Super, ti se bavi njima. Postoje interesi. Njihov interes je da dovrše to što su proklamovali tu državu i našli su formulu koja je teorijski i praktično jedina moguća. To je de facto priznanje za Srbiju, de jure za Kosovo. I to je proces koji tek treba oduzeti 10 godina. E onda se dogode ove balkanske interpretacije Kurtija da treba odmah sve da se potpiše ili Vučićeva ne dam ništa. Evo, za to oni više nemaju vremena jer imaju svoje izbore. E, to sam i htjela da vas pitam. S obzirom na to da smo mi već u krajem marta 2024. A vi ste rekli malo pre, do 24. mora da se reši, mi tada imamo svoja posla. Jesu li onda ova dva gospodina koja su na slici iza vas, Vučić i Kurti, jesu li oni izigrali međunarodnu zajednicu uspešno? Pa, znate šta, ja mislim da nisu. Ali rezultat ćemo videti. Što se tiče Kurtija, sam skretao pažnju, gledali smo u čudu. Njega čekaju izbori. I on sad sam, pošto je dovoljno popularan zbog ove percepcije kod Albanaca i da je on uspeo da nadmudri najjača Vučića, on sad gura te izbore. Dakle, za razliku od prošlog puta, kad su ga Amerikanci sklanjali, jer je opozicija bila jako slaba, sad ga ne sklanjaju. Sad ga delimično puštaju u te jednostranosti. I vi imate jednostavno ovu inicijativu Alijanse za budućnost Kosova, koju je, nažalost, danas iz nekih razloga pogrešno shvatio, interpretirao. To je inicijativa, čita program. Mora da se ide na vanredne parlamentarne izbore, za to će se dobiti većina u parlamentu. U javnosti Kosova nije Kurti toliko popularan u javnosti Kosova. On je kao nacionalista broj jedan. Ali kad dođe do iseljavanja, do plata, nije. Da je on sam rekao, to je pogrešno shvatio komentator danas, ja ću vam dati moje glasove. Meni odgovara što pre na izbore. Govorimo o septembru, parlamentarnim izborima. Dakle, tu stranci neće se upliću. To vi tamo petljajte. Oni će promeniti Lajčaka i ove, kad to mehanizam prođe. Uglavnom, da skratimo priču, oni jako dobro znaju da kriza kosovska je ušla onog časa kad se zaratilo SRJ i NATO, da je ona ušla u takozvane krize dugoga trajanja. I one su nerešive. Tu se samo može upravljati, imati manje ili više štete. U ovom momentu Srbija trpi veću štetu i najavila je samoubistvo. Govorite o Savjetu Evrope. Je li vama to realan scenario? Zato što predsjednik kaže može da se desi ili kaže ako prime Kosovo mi ćemo imati odgovor. Premijerka potvrđuje njegove reči. Viola von Kramon kaže blef. To ozbiljno nervira
vlast ovde. Šta je to po vama, takva najava? Pa to je jedna neozbiljna propagandna igra sa temom s kojim se nije igrati. Jer znate, to je ko sa onom puškom, pa pet puta ona na sceni, na kraju mora da opali. A u ovom slučaju, konkretno, apsolutno mislim da je greška Kurtije vlade što je inicirala tako brzo izjašnjavanje o pridruženom članstvu. 2003. godine, kad sam ja išao ispred tima vlade Srbije, Savet Evrope, da predstavimo zakon o manjinama, levo od nas je sedela delegacija UNMIK Kosova. Da se ne lažemo. Oni su bili u jednom nedefinisanom statusu, ali sve vreme pratili kao posmatrača. Zvanično, kad čitate, posmatrači su Amerika i Japan. A Kazahstan je prešao u status kandidata i Belorusija. Kosovo se nigde ne spominje, ali je bio na svim sednicama, kao što i na sednicama Saveta bezbednosti. Dakle, nije realno da se može primiti u Savet Evrope Kosovo dok ne završi tu priču o Srpskoj zajednici opština, poseban ugovor sa Dečanima. Pa ne može Escobar da kaže, vratili su, upisali su 24 hektara, još samo zajednicu. Ne, ima posebno, piše u Ohridskom sporazumu, izvinjam se, ovom šozofransko-nemačkom, posebni sporazum u kulturnom nasljeđu, položaju Srpske pravoslavne crkve, oni ne ispunjavaju uslov koji smo mi, kao Jugoslavija, izbačeni pa se vraćali kao SRJ Crna Gora. Ne, tad smo se zvali Srbija Crna Gora. Pobrko sam nazive države u kojoj živim. Mi smo molili da dokažemo zakonom o manjinama da je rešeno. Dakle, ne može Kosovo da postane po kopenhagenskim kriterijima i to zna i Dačić i svi. I samo još za kraj, pošto nemamo više vremena. Zašto ovo treba? Ja sad završavam. Pa u ovoj borbi za opstanak na vlasti njima treba ta tvrđava. Njima treba, oni će rizikovati sve do međunarodne izolacije. Ovo je jedan rizičan pokret, potez, jer vi jednostavno najavljujete izlazak. A oni znaju da su privremeno prava Rusije u Savetu Evrope suspendovane. Savet Evrope ima pravo da vam odgovori. Tako da, mislim, zato je opasna igra. Sve se svodi na lokalne i dolaziće parlamentarne izbore u Srbiji. Za kraj, molit ću vas jako kratko. Najava da će Kosovo, ili je već postalo, vi to znate bolje od mene, svakako pridruženi član NATO-a, gde nas to dovodi? Gde dovodi Kosovo? Ne NATO-a, parlamentarne skupštine NATO-a, pa ja vam mogu reći da je prva sednica, to je najkraći odgovor, o parlamentarne skupštine NATO-a Roze seminar, održan u Skupštini Srbije 7 dana po proglašenju vojne neutralnosti. I tada je Šormaz otkrio veličinu NATO-a i je vodio tu delegaciju. Znači, vi ne morate biti 100% član. To je jedan od puteva saradnje, prihvatanja, informisanja o vrednostima. To me uopšte nije iznenadilo. Drugo, vojska Kosova, odbrambena strategija i sve se radi uz koordinaciju s Amerikom. Jednostavno i time da završimo. Kada se sad procenjuje gde da se, na primjer, Zapad investira pare u militarnu industriju, namensku industriju, on će reći Kosovo i Albanija, jer je prijateljsko okruženje. E, to ovi naši premijer, premijerka i ostali ne razumeju. Ne možeš ti voditi antizapadnu politiku, medijski plašiti narod, kako znam ono, specijalnim ratom Zapada da bi doveo marionete na vlast, a onda hoćeš investiciju, hoćeš nuklearni program. Pa ne može. Dobro, ovde moramo da stanemo. Mnogo vam hvala što ste bili naš gost. Hvala najljepše. Dušan Janjić je bio među nama. Vi ostanite uz nas. Ovo su teme koje slede. Vidjet ćete kako smo se proveli na proslavi 5. rođendana naše televizije. Saznaćete sve što vas zanima o koncertu Roda Stewarta u Beogradskoj areni. Ali najvažnije, da li i kako lekovi zaista mogu da pomognu mršavljenju? Nova televizija danas slavi svoj 5. rođendan. Mi smo ovo naše putovanje započeli skromno. Danas imamo status najgledanije komercijalne televizije sa atraktivnim zabavnim programom i emisijama koje menjaju percepciju informativnog programa u Srbiji. Na današnji dan 2019. godine na medijskom nebu Srbije upalila se naša zvezda.
Što snimate vi? Koje ste vi televizije? Koje ste vi televizije? Za ovih 5 godina od jedne nove kablovske televizije na srpskom medijskom tržištu, Nova je porasla i razvila svoje potencijale do značajnih razmera, pa tako danas ima status ultimativne televizijske stanice sa najatraktivnijim zabavnim programom i emisijama koje menjuju percepciju informativnog programa u Srbiji. Ali najvažnije je, još odlučnije nastavljamo da uložemo u kvalitet sadržaja, da radimo profesionalno i nezavisno kao i do sada i budemo glas naših gledalaca. Lutajuća kamera zakucala je na vrata redakcija gde se rađaju reportaže i dnevno aktuelne priče. Gde su novinari, tu su i dogodovštine. A kako popodnevna smena izgleda jutarnjacima? Sloboda. To je bila prva reč koju su svi izgovarali kada ih pitam šta vam prvo padne na pamet. Kada kažem nova televizija ili neki opšti utisak ili šta vam je najteže, zapravo bila je sloboda. Prve komšije jutarnje redakcije su oni. Maja Nikolić i Danilo Mašojević, voditelji emisije Među nama. Srećni i pomalo setni, prisetili su se rađanje redakcije koja je pre 5 godina imala malu, ali odabranu ekipu. Beli zidovi, laptopovi 15. augusta. Jes, ali nas ljudi gledaju, nas ljudi vole, ljudi nas gledaju s razlogom. Ljudi nas gledaju zato što ovde postoje neke stvari koje ne mogu da pronađu na drugim televizijama. A kada dođe subota, zna se, tu je i Zoran Kesić. Jeste, bre, ljudi, ja sam se usmavao. Čovek gleda da nekako da radi posao koji ume da radi. Ali nije zanemarljivo i u kom smo okruženju. Imponuje je biti u jednoj ekipi gde su kvalitetni igrači. Nedelja uveče rezervisana je za sabiranje utisaka sa Oljom Bećković. Sa jedne strane, adrenalin Survivora. Veče sa Ivanom Ivanovićem, 4,5 muškarca, Dnevnik. Sa druge strane, umirujući tonovi emisije Zdravo misli. A gde je ekipa, tu je i torta. Ivan dan, našoj novoj, rođen dan, rođen dan, rođen dan. Glasnije. Živela, živela i srećna nam bila. Živela, živela i srećna nam bila. Da zažmurimo i da se ponadamo da će nam se svima ta želja ostvariti 2. juna. Ajde, pomozi Bože! Uz nas i sa nama su oni koji nisu vični na društvenim mrežama, ali su dobri u pisanju pesama. Tako je na adresu naše redakcije stiglo i pismo jedne bake sa iskrenim željama i čestitkama. Anita Ikanović, Televizija Nova. Manje od 2 meseca deli nas od koncerta Roda Stewarta u Beogradu. Slavni muzičar prvi put će nastupiti u Srbiji 17. maja. Ovaj koncert je zakazan u Beogradskoj areni. A šta nas očekuje na koncertu jednog od najuspešnijih muzičkih izvođača svih vremena? Čućemo sada od naše Marije Čanković. I sada, Marija, šta nam to Rod Stewart sprema za svoj premijerni beogradski koncert? Majo, pre nego što nam to otkrije moja današnja sagovornica, ja ću samo reći da se Beograd sprema za koncert legendarne britanske muzičke zvezde koja ima karijeru dugu čak 5 decenija i koji je tokom te svoje duge karijere prodao više od 250 miliona albuma širom sveta, verovali ili ne. Meni je teško i tu brojku da izgovorim, a kamo li možete misliti da neko zaista proda toliko albuma. E sada, kako je raditi sa jednom takvom zvezdom? To će večeras da nam otkrije PR ovog koncerta Jelena Petković, pa da pitamo prvo Jelena da li je sve spremno, 17. maja je arena i da li je Rod Stewart onako zahtevna zvezda ili je profesionalan. Znamo da te najveće zvezde zaista prati i taj epitet da su oni zapravo i najprofesionalniji. Obećao je iznenađenja, znali se nešto više o tome? Dobroveče tebi, dobroveče Maj, dobroveče svim gledalcima vaše televizije. Veliko mi je zadovoljstvo da se družimo, s obzirom da vi od prvog dana pratite sve što je vezano za koncert Rod Stewarta 17. maja u Stark Areni i mogu da kažem da je, ali sve spremno. Star produkcija koja organizuje ovaj koncert je velikom i nivou i brinu bukvalno o svakom detalju. Gospodin Alan Ključo je rekao da je jako srećen i zadovoljan što Star produkcija može u Beogradu da organizuje upravo ovakav koncert. Znate već da Star produkcija organizovali koncert Andrej Riu, a Maja je bila voditelj na tom koncertu, a nadam se da će biti da urodi i da napravi, što mi je jako drago. Ali da se ne ljute ni Partizanovci, mislim, i oni
su dobrodošli, svi su dobrodošli 17. maja na koncert Rod Stewarta. Samo si je rekla, čovjek ima 79 godina i rekao je da neće da ide u penziju, tako da je ovo, kako on kaže, njegovo zagrejavanje. Tako da svi oni koji nikada nisu imali prilike da vide Rod Stewarta, pozivamo ih 17. maja da dođu u Beograd, na da njegov uživaju, na njegov prvi koncert. Možda će biti poslednji, nikad se ne zna, s obzirom da je ovo velika svetska turneja, koliko ćemo mi biti dobri domaćini, a znam da hoćemo, pretpostavljam će Rod ponovno. Obećao je iznenađenje, jel možemo da pretpostavimo ili je to i dalje tajna? Pa, on je pun iznenađenja, ali nek dođu ljudi 17. maja u Štark Arenu. Kada pričamo o ceni karata, ljudi mogu da priušte i one jeftinije karte i skuplje karte, znači za svakoga po nešto. Mogu da odu na Tiket.rs i da vide... Tamo su sve opcije. Je, tamo su sve opcije, da rezervišu svoje karte. Ima još malo karta, ali ljudi, spremite se. Štark Arena, Rod Stewart, 17. maj, svi ste dobrodošli da uživamo uz najveće hitove, najveće legende. Ja volim. Ja dočekam da pozdravim Rod Stewarta. To će biti 17. Okay. 17. maja, tako je. Strpi se, Jelena, strpi je spašena. Tako je, ali dobrodošli ste. Majo, čekamo i tebe. Hvala najlepše na ovoj energiji, na ovom uključenju. Majo, čuli smo i našu sagovornicu koja je PR ovog koncerta. I ja samo za kraj da kažem da je Rod Stewart rekao da jedva čeka da nastupa pred predivnom srpskom publikom. Tako da evo što je Jelena rekla, mi ćemo i to ispratiti, nadam se. Toliko od nas za ovo uključenje. Ja ovaj poziv ozbiljno shvatam. Puno mi pozdravi Jelenu i hvala ti mnogo, Marija, na ovom javljanju. Dakle, Rod Stewart, Beogradska arena, 17. maj, bila je naša Marija Čanković. Hvala mnogo.